Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, likovni umetnik, gospodin Miloš Šobajić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, poklopilo se Miloš Šobajić, mojih 9 života, Vukotić Medija, to su neka vrsta tvojih memoara. Istovremeno otvorena je u Kombak dvorani, odnosno napravljena jedna galerija tvojih slika. Skoro u Beogradu nismo vidjeli tvoje takve formate, to su i vajarska dela, ogromna. Veliki povratak u Beogradu. Imao si ti izložbi u Beogradu, ali ovdje u ovim memoarima opisuješ neobičan život. Govoriš, moji 9 života zapravo. 9, da si želio da budeš Kazanova, da si iznajmio jednu palatu u Veneciji za vreme tvog izlaganja na Bijenalu u Veneciji. Tebe su tamo napali i govorili kako te nije sramota da budeš Srbin. To je bilo ono vreme antisrpske kampanje. Koja i dan danas traje. Kao da se ništa tu ne Evo, prvo, zahvaljujući Igoru Sankoviću, koji je vlasnik Kombank dvorane, napravili smo tu izložbu sa 7 ogromnih mojih slika, napravljenih pre 20. godine i sa velikim skulpturama. I naravno, ta galerija će da živi posle mene i pravit ćemo velike izložbe srpskog slikarstva, što grupne, što pojedinačne, ali sa malo komada i fundamentalnih velikih slika, naravno. Ogroman problem, velike slike mogu da se izlože. Pa da, velike slike, recimo srpski Enformel ili Mića Popović, ili vidjet ćemo. A Manju Vukotić me nagovorio ove zime da pišem nešto što bi nalik bilo memoarima. Nisam hteo, pa sam prihvatio i evo ispade to vrlo interesantno, bar meni, da sebe samog pitam šta sam to ja radio u 9 života koji su minuli iza mene. Evo, to je neobična biografija, ambasadorski sin, tvoj otac je bio ambasador u Izraelu, za kaznu je bio ambasador u Afganistanu, živeo si po svetu i pre nego što si postao slikar, i u jednom času tvoj otac je rekao da treba budeš slikar, jer jedino Milo Milunović i Petar Lubard imaju veću platu od Tita. Zarađuju veli, mene tada, da, interesovalo, koliko bi ja to zarađivo para od tog slikarstva, jer sam znao samo nasamnike crtanja koje smo gađali kredama u glavu kad bi nam crtao nešto na tabli, ali htio sam budem arhitekta. Tako, neodgovorni arhitekta. Međutim, to uputstvo očevo da odem na akademiju je bilo izvanredno. Prvi dan sam vidio da je to moj svet. A tvoj otac je mislio da ti stvarno zarađuješ više od Tita. Bi ubeđen da ja živim ovako baš kao pravi parijski slikar, pun para i slave. Po Picasso. A da si ti živeo i radio u jednom delu Picassovog atelja. Jeste, pa da, imam ga i danas. To je Picassov atelje u Bateau-Lavoiru, gde je nastalo moderno slikarstvo, gde je on napravio čuvene Gospodice iz Avignona, prvu kubističku sliku bez perspektive. Ja imam deo tog prostora već dugih 30 godina. Ti opisuješ ovde kakav je život na zapadu. Opisuješ i da su se tvoji kolekcionari, to su bili istaknuti bankari, lekari, ugledni ljudi, uglavnom ubijali. Pa da, pišući ovu knjigu, odjednom shvatim da je dvoje, troje ljudi izvršilo samoubistvo u prisustvu mojih slika. Iako ja mislim da su moje slike lekovite i da leče i da je to kao lekovito bilje kad neko sane pred njima da ozdravi. A njih nekoliko se ubiše i taj moj dragi drug, doktor Bertrand, kog sam mnogo voleo i koji mi je puno pomagao i kupovao slika, jednog jutra je nađen, ubijen, u stvari ubio se, okružen sa desetak mojih velikih slika. Koji mi je u testamentu vratio, tako da ih imam sve. Čekaj, on se ubio i tebi vratio slike. Da, napisao je da se ove slike vrate Milošu, autoru. A još je bilo samoubistava i ubistava u prisutu? Pa još poneko, da. Erik Monti, jedan bankar, koji nije znao šta će od sebe, pa je na kraju postao sufista čak, on katolik, islamski sufista, i on se obesio negde u Maroku, u njegovoj kući jednog dana, ostavio iza sebe puno mojih slika, koje ne znam gde su.
Kako to ima veze sa vama? Jel ste vi nekad pomislili da su vaše slike... Nisam. To je Tošković što ti reče. Taličan, ja nisam. Ja i dalje tvrdim da su moje slike lekovito bilje. Ali upravo si neobične ljude. Evo, izdavač čuvene Lolite Nabokova je bio tvoj prijatelj. Družio se s njim. On je bio divan čovek. Moris Žirodijas se zvao. I on je, kaže, ja sam prvi pornograf, jer je izdao Lolitu, koja je doživjela neverovatnu slavu i sa punim razlogom. Obogatio se strahovito i propao, pa se ponovo obogatio i umro tokom jednog intervjua prilikom tog naglog bogaćenja, jer je napisao memoare u tri toma kao Kazanova i ponovo počeo da biva značajna ličnost u kulturnom životu Pariza. A druži se i sa Guy Bourdainom, čuvenim fotografom, koji ti je pričao šta rade fotografi sa manekenima. Kako su oni bezobrazni i šta se u Njujorku radi i u Parizu. Sa manekenkama. Pa da, i oni svašta rade tim devojkama. Da, da, kaže Tomi. Vi ne znate prosto, gospodine, on je svima bio sa vi, šta rade ti grozni fotografi mladim devojkama, manekenkama. On je napravio onu čuvenu fotografiju, prevrnuo ceo svet fotografije modne, gde se vidi jedna crna velika limuzina u Njujorku, izrešetana mitraljeskom paljbom i ispred jedan crtež policijski leša neke žene, pretpostavljamo, jer u prvom planu cipela Charles Jourdain, mislim da je jedna crvena velika cipela. Tako se počelo da se reklamira čudom i moda. Kako izgleda druga strana tog jet seta, intelektualnog, bankarskog, kulturnog? Ova knjiga je istine o Zapadu. Mi imamo naivan odnos prema Zapadu i kroz shopping ili kad putujemo, fascinirani su, a ti koji si živeo, od kad živeš? Pa 50 godina sam živeo u Parizu. Nepunih, 49 mislim. Od 72. do 2006. Intenzivno. I dalje odlazim tamo često, ali ne. Živim u Beogradu. Beograd je moj grad. Kakav je život umetnika danas? Jel može to, kada biste sumirali celu ovu knjigu u dve rečenice, ili zapravo ceo vaš vaš poziv i generalno život umetnika. Na što se on svodi? Ma uvek je bio isti. Jedino ono u renesansi italijanskoj, pošto je bilo samo pet umetnika, Leonardo da Vinci i njegovih nekoliko kolega, živelo se sasvim drugačije uz pomoć velikih mecena. Danas u Parizu ima najmanje 65.000 slikara. Znači, u toj gomili, a ima ih sigurno više, to je bila cifra 72. kad sam ja tamo došao, u toj velikoj gomili je teško naći svoje mesto. Čekaj, ti si sa 10 slika otišao u Pariz? Sa 10 slika i krenuo. Kao svi mladi ljudi, imao sam 26 godina, pun entuzijazma i siguran da ja to mogu da postignem. Evo, ti si doživeo slavu, o tebi su pisali najveći kritičari i pisci. Evo, Edward Lucy Smith koji je napisao Umetnost sada, bolju monografiju, istoriju savremene umetnosti. On je o tebi pisao monografije, razni pisci. Svi su pisali o tebi. Alain Jouffroy, Peter Handke je pisao o meni pre nego što je postao Nobelovac. I uvek kažem, postao je Nobelovac, jer ima i tu knjigu u dokumentaciji koja mu je pomogla da bude Nobelovac, veliki pisac. Ali ti se družio sa Handkeom kad je bio jedan od retkih ljudi koji se stavio na srpsku stranu. I ti si doživljavao da te pitaju kako te nije sramota što si Srbin. Pa da, to. Tebe su pitali, i njega i tebe su pitali, njega što podržava Srbe. Pa njega su možda napadali više nego mene. Mene su napadali kad sam izlagao na Bijenalu u Veneciji tih 3-4 meseca. Doživeo sam jednu hajku neviđenu te štampe, odnosno medija. To ne bih rekao da su francuski mediji, nego korporatistički mediji. Oni su bili, Francuska je bila u ratu protiv Srbije i NATO pakt je zahtevao da mediji francuski budu
izuzetno strogi, oštri i nepravedni prema Srbima. To su i potvrdila ova dva francuska novinara iz Le Monde Diplomatique pre dve godine, kad su rekli ne bi francuska štampa napadala Srbiju da to nije NATO pakt izričito od nje zahtevao. Ali živio si i u vreme Mitterana, koji je čovjek bio starog kova i koji je svojim saradnicima i govorio da dok je on živ, dok je on predsjednik Francuske, Francuska neće bombardovati Srbiju i neće uraditi ništa protiv Srbije. Tek kad je posle njegove smrti došao Čirak, sve se to desilo. Tačno tako. Mitteran je bio prijatelj Srba, sećajući se herojskog prijateljstva Francuske i Srbije. Međutim, bankari su uzeli vlast posle De Gaulle-a, pa sve do danas vladaju korporatistički Zapadom, pa i Francuskom, tako da su svi kasni predsednici, a posebno Širak, insistirali da Srbija bude bombardovana, iako smo mi posle se nešto tešili da on nije hteo da se poruše srpski most. On je to rekao kad je došao posle 5. oktobra u posetu Beogradu i on je tražio da mu se postavi to pitanje. On je rekao, svaki predsednik imao je diskrecijno pravo da zaustavi neku akciju i da je on to zaustavio bombardovanje. On je zaustavio to. Nije zaustavio bombardovanje naroda, ali je zaustavio, kaže, bombardovanje mostova. Ali kako si doživeo da na stotoj godišnjici Prvog svjetskog rata u kome su Francuzi i Srbi zajedno ratovali na Solunskom frontu, predsjednik Vučić sedi na drugoj tribini, a da Hašim... U Magarećoj klupi. A da Hašim Tači sedi sa Putinom, sa Trumpom, sa najvećim... Aktuelna politička situacija. Ali trn u oku zapadu naše Srbije je počeo 1804. sa pojavom Karađorđa i prvim srpskim ustankom, kad smo rekli Evropi, evo, mi postojimo. Oni nisu znali 400 godina za postojanje Srbije od pada srednjovekovne Srbije. Odjednom poremećaj veliki geopolitički na Balkanu, jer jedan narod najbrojniji, najsnažniji, kaže ovo je naše mesto i hoćemo da živimo i da radimo ono, da napravimo srpsku državu. Naravno, Zapad je video tu opasnost za Rusija preko Srbije ne siđe na topla mora. Kako tada, tako i danas, ista situacija. Ta priča o Srbija kao mali Rusima je ostala... Da, mali Rusi, samo da ne damo Rusima da siđu preko Srbije prema Jadranu. Ali evo, poslije 50 godina boravka u Parizu, gradu svetlosti, život nema smisla ako nisi u mladosti bio slikar u Parizu, to je san svakoga. Ti otkrivaš i Rusiju, i Kinu, i svuda si išao, izlagao. Pa, Francuska je jedna fenomenalna zemlja sa velikom kulturom, najuticajnija na tom planu i svetu. Pariz je zračio 200 godina do nedavno, kad mu je tu taj far preuzeo New York, London, Berlin, ali ostaje Pariz i dalje veliki zbog svoje istorije. Naravno da sam iz Pariza imao prilike da vidim i druge krajeve ove divne planete, ali ipak Pariz je za mene ostao jedan od najlepših trenutaka mog života koji je potrajao pola veka. Evo, sve to piše. Rekao si da jedino u Njujorku si mogo da živiš, ovde piše. Mogo bi da živim u Njujorku, ali nažalost nisam se odlučio za Njujork nego za Pariz. I sada za Beograd, naravno. Sada za Beograd. E sad, ovde opisuješ i druženje sa našim slikarima. Mnogi naši slikari su u Parizu ostvarili karijere. Jeste se vi međusobno družili, jeste bili ljubomori? Pa jesmo. Ja mislim da nije bilo ljubomore. Jeste se ispomagali? Ja bar tako mislim. Ja nisam bio ljubomoran. Voleo sam Dada iznad svih. Dado je veličanstven slikar, najveći na svetu i s njim sam imao prilike često da razgovaram i da slušam njegove cetinske priče rođene i stvorene u Parizu. To je najveći naš slikar, sigurno. Imali smo i drugi, Toškovića. Ti si odrastao u Nikšiću i
kad si se proslavio u svetu, eto, svi vi Crnogorci vraćate se u Crnu Goru i ti si organizovao izložbu na Cetinju i bio si šokiran kad si otišao tamo, izložba zaključena. Jeste, da, ali to je bilo davno, 81. ili 2. Ali zašto su zaključali izložbu? Pa ono, dođem ja da pitam zašto je to zaključano, viđi Miloše, ti si čuveni slikar, to je sve skupo što ti radiš, neko da uđe, da pokrade to i što, bolje da držimo to zaključano, lijepo i to je bilo zaključano. Pa čekaj, došla je neka ekskurzija i oni nisu hteli da pusti. Pa sam ih molio da otvore, vidim neka ekskurzija iz Dubrovnika, čeka da uđe. Viče, a gdje je onaj ključ od one sale Miloševe, nađi, tražili, otvorili. Kad su ušli ovi, sećam se, oni su tada prethodno parket lakirali, pa rekoše, a ode nam parket, eto, sad ponovo lakiranje. I bolje zaključeno. No bolje da mi to držimo zaključeno. Pod ključem. Da, pod ključem. Ali ipak, Cetinjani i Crnogorci su dali velike slikare. Znaju o čemu govore. Da. Miloše, hvala vam najljepše. Hvala. Mojih 9 života. Hvala vama. Evo, pokaži knjigu. Sam više navrata. Vidimo se uskoro ponovo, sada nastavljamo dalje.